Ej, dobro, sada nastavimo naše druženje. Najavio sam, evo sada, naravno, drag prijatelj, drag gost, Izvanično. i zvanično, Dejan Savić, VD, za sada još uvijek, više ne znam dok, ali vidjet ćemo, Pa tako se direktor Narodnog zadesilo. pozorišta u Beogradu. Dakle, to je jedna institucija, dakle, od renomea, od strašne, strašno bitna, važna u životu našem. I to nekako bi trebalo da bude jedna vrsta prioriteta, kad su sve moguće vlasti u pitanju, od gradske do, ne znam, države čitave, pa boga mi, da ne pričamo i o regionalnom značaju, pa ako ćemo šire, boga mi, kad je Evropa u pitanju, pa boga mi, ajmo još šire, boga mi, čitava Jeste. planeta. Dakle, ne može se kaže da je Narodno pozorište tek tako nešto, neko kulturno-umetničko društvo u nekom zaseoku i Sigurno da da ne, tako sigurno ne. funkcioniše. Znate šta, evo, najvažnije je da Narodno pozorište ima odlične rezultate. To je, ja bih rekao, prioritet broj jedan. Oko toga nema uopšte ni zbora, ni spora. A što se tiče te nesrećne situacije sa statusom i sa VD statusom, to se prosto nekako tako ulučilo, što bi se reklo, tri konkursa ili sad više ne znam, ni četiri konkursa nisu uspela iz razno raznih razloga i ovaj posljednji, nažalost, ili već na sreću ili kako ko gleda, je poništen, odnosno on je pravno nevažeći s obzirom da se izmenio zakon o kulturi, upravo u tom delu koji se odnosi na, između ostalog i u tom delu koji se odnosi na izbor upravnika i direktora institucija kulture, tako da i on nevažeći. I to je posao, ja bih rekao, prvi posao koji će sačekati novog ministra. Znači, novog ministra, novi sastav ministarstva, upravni odbor je dao ostavku, upravni odbor inače sve više se derogira i inače nema. I to sve ide u onom pravcu, kako sam ja svojevremeno govorio, da upravni odbor postaje jedno potpuno izlišno i nepotrebno telo. Ako su ga ukinuli u firmama, pa su ga ukinuli u javnim preduzećima, ne vidim razloga da sedi upravni odbor u ustanovama kulture. Upravni odbor je dao ostavku, a i onako po novom zakonu on ima samo zadatak da konstatuje ko ima, ako nema uslove da pristupi konkursu, odnosno čija dokumentacija je validna, pa će na kraju opet ministar odlučivati, dati predlog vladi, a vlada će na kraju, kao što i jeste normalno, doneti svoje rešenje i tim rešenjem će imenovati ili VD ili stalnog upravnika na mandat određeni koji jeste. Dakle, to se odnosi na sve institucije kulture, ne samo na Narodno pozorište. Tako da je to sada prosto nešto što jedan od velikih poslova, rekao bih, koji čeka i Ministarstvo kulture i Vladu Srbije. Ko će biti, kako će biti, to ćemo videti. Naravno, to još uvek se, dakle, radi putem konkursa. Međutim, znate, iza te fasade uspešne i velike i značajne institucije kulture stoji jedan ogroman broj poslova i problema koji moraju da se rešavaju i koje mi rešavamo neke u hodu, neke sistemski i tako dalje, vučemo nepopularne poteze koji su, nažalost, u duhu, jel? Svega onoga što je i vlada propisala, upravo zato da bi nam bilo bolje, i mi to isto radimo, i iz istih razloga radimo, da bi rasteretili budžet, ali ne damo da se udari na visok umetnički nivo i na obim produkcije. Mi i dalje imamo kao jedno od poslednjih pozorišta u regionu, po dve predstave dnevno, jednu na Velikoj sceni, jednu na Raši Plavoviću, imamo krcate dvorane i to je ono što ja mislim u ovom momentu u svakom slučaju najvažnije. Narod je željen kulture, tako nekako da kažem, kao zvuči kao neka prilično glupava konstatacija, ali to jeste Jest, istina. jest, jest, jest. Dokazi su bili oni redovi ispred Jugoslovenskog dramskog Jest. I pozorišta. kod nas u redovi I mi vi kad... ste tu, da, to sam teo I da sad kažem. da kad Je li namo... uvek, i ja se izvinjam, Dejan, još uvek važi ono, niko ne ostaje bez Vaši, uloženice? vaši, apsolutno. Dok sam ja u kući, to će tako biti. Ja hoću vam kažem i ovo, mi damo popust, pa i kod nas, samo što ne polome ono staklo oko blagajne. To je dobar znak. Koliko god to nekom izgledalo neobično ili možda nekom izgledalo ružno, to je zapravo dobar znak. Znak da ljudi hoće da se okrenu kulturi, da bez obzira na jednu ekonomsku i tešku situaciju i na neku oskudicu i nemaštinu,
postoji i dalje stavka u budžetu svakog pojedinca i porodičnom budžetu kultura. To je jako važno. A ja hoću da vam kažem i to da i mi na svoj način delimo, kad pričamo, evo malo kad smo se dogovarali oko emisije, pa kažemo izdvajanja za kulturu. Ja moram da naglasim, ni jednog momenta niko u kulturi nije se žalio na niske plate, a plate su besmisleno male. Ja, nije me sramota, odnosno ljudi znaju još od onog... Možda i ne znaju, da kažemo. Dakle, plata upravnika Narodnog pozorišta osnovna je 66.000 dinara. Eto, čuli ste. Eto, toliko da se zna. Ja sam, dakle, sa minulim radom, sa koeficijentom za rukovođenje institucijom u kulturi koja ima 700 zaposlenih u odnosu na 2300 koliko nas ukupno ima, ja negde dostignem 75.000 mesečno. Eto, to je plata upravnika Narodnog pozorišta. Pa možete misliti kakve su onda plate mojih saradnika ove niže. Dakle, najviše školske spreme, jedna evropska karijera, najviše, ja sam i sam za sebe, institucija u našoj kulturi, sve to ništa ne vredi, minuli rad... A vi ste sve to isto, kao što jednako pričate za vrhunske dramske umetnike ili operske pevače, pevačice... Isto, i to se odnosi... Vi ste dirigent, po vokaciji. To je tako, ali se mi ne žalimo na to. I kad kažemo, tražimo investiranja veće u kulturu, to je zato da bi kulturi bilo više para, da bi bilo boljih projekata, da bi radili više. Više predstava, tako je. E pa sad dobro, ajmo sada da pogledamo malo ovaj materijal, da ne bude sam ja noćas nisam spavao zato što sam tako želeo, nego da sam se malo potrudio da našim gledalcima približimo neke detalje. Uživali ste u lepoti večeras. Uživao sam, jesam. Nemojte se zikirati, verujte mi da jesam. Siguran sam. Ajmo ovako, ajmo da pogledamo prvo jedno malo trailerče, kako se to kaže, malu reklamicu, kad je balet, da vidite kako balet može da bude atraktivan. U nekih 20 sekundi, broj 5. Punom snagom. Ovo ne da čovjeku, postoji to neka šala, da kažem, postoji to neki takav šaljiv pristup svema tome, pa kaže, ide malo da odremam kad idem na balet, pogotovo je opera neka u pitanju itd. Ajdemo da, ne krenemo odmah da vozimo Harley Davidson od 6000 kubika, nego ajmo da krenemo prvo na moped, pa na Vespu, pa malo da polako se privikavamo i verujte mi to, jedino tako može. Dakle, ajmo prvo da gledamo Krcka Orašića. Nećete spavati, neću ni ja. Nećemo spavati, nego ćemo gledati širom otvorenih očiju. Gledao sam jedan balet slične postavke u tadašnjem Sovjetskom savezu i fasciniran kako uspevaju da rade slow motion, da skoči i da ostane tamo toliko duže u vazduhu da bi ti zaboleo mozak. Kako je to moguće? Znate šta se dogodilo? E to su to neke tajne, fantastične. Dakle, scena je napravljena sa nagibom, eto, odajem male mađioničarske trikove, koje postoje kao takve, nagnuta je ka publici, pa onda on skače ka publici i ne doskoči tamo, dakle, poleteo, nego mačice niže doskoči, da vi to ne možete primetiti, a to je taj trenutak, uz naravno visinu skoka i te piruete koje radi u vazduhu, taman da vas zaboli mozak, šta je ovo? Ovo je divna koreografija. Jel imamo mi to tako nešto? Imamo, naravno da imamo. Pazite, tu je i pitanje njihovog baletskog umeća. Pa naravno, da su tu i skokovi visoki. Ovde je koreografija Konstantina Kostjukova. Fantastično. Naravno, i uopšte jedna od užasno popularnih naših predstava. Uopšte u baletu je teško naći predstave koje nisu uspešne i nisu popularne. Balet je, ajde, ja opet moram onako upravnički da vam govorim malo suvoparno. Balet je sektor koji prodaje najviše ulaznica. Popunjenost baleta je negde oko 97%. Voli narod naš balet. Tako je. Opera je oko 93 do 95%, a što se tiče drame, ona je negde, kreće se između 89 i 92%, ali nemojte zaboraviti da drama, s obzirom na Rašu Plavović, zauzima praktično 3/4 ili našeg mesečnog repertoara, tako da, ili 2/3 repertoara, tako da balet i opera ne mogu da promaše.
Ali ni drama, vidite da je to sad sve krcato, to je sad, to su nagrade, to su gostovanja, to putujemo, to nas zovu, to je tako. Dobro je što je tako, to je velika potvrda uspešnosti našeg rada, velika potvrda, veliko priznanje naše umetnosti. Znate, mi govorimo sve više drama, govori jedan univerzalni jezik. Mi sada koristimo okolnost da imamo onaj titl gore, aparat za opere. Recimo. Tako je, i polako titlujemo i naše dramske predstave na strane jezike, jer sve veće i veće interesovanje. Nemojte zaboraviti, 28. u okviru ovo je danas, ove godine, Šekspirova godina, kad čujem to, proslavlja se, ne proslavlja se 400 godina od nečije smrti, nego se obeležava 400 godine od smrti Šekspira i mi u okviru tog obeležavanja 28. juna ponovo ugošćujemo Glob teatar iz Engleske, to će biti par excellence kulturni događaj sa dva viteza iz Verone. I naravno ćemo koristiti naš titl da prevedemo to. Tako da sve više i više imamo i stranaca i ljudi koji dolaze sa strane i gledaju, osim baletskih i operskih, gledaju i naše dramske predstave. Što je velika stvar i za turističku ponudu Beograda. Kad su svetski trendovi u pitanju, ni malo ne zastojemo. Ja gledam, ovaj spisak mi je poduži ovde što sam pripremio da vidite, ali ovo nije ni prvi put, a neće sigurno biti poslednji put da se družimo sa Dejanom. Ali nikako ne želim da ovo ne pustimo, ovo želim da vidimo. To su neki svetski trendovi u smislu kako se može da se napravi jedan promocija nečega, u ovom smislu je Traviata u pitanju. Sad se vi smeškate, znate šta ću ja da pustim, a pustit ćemo ovako, Traviata na trgu. Gledajte šta su se oni setili, ako već niste, ako vam to mediji naši, o tome ćemo posebno priču, da imamo gde smo tu, kakva je tu podrška kad su mediji u pitanju, ali to neka lebdi u vazduhu, a da prvo vidimo mi šta ste to uradili. Da to pomenemo. Sljedeća tema je ta. Prvo ćemo da vidimo šta su obaveze sljedećeg ministra, dakle kulture, i da to zacrtamo sada i da postavimo ovde na sto na papir. Ne znamo ko će biti, ali posle toga neka stoje... Da ga prozivamo posle. Ima da prozivamo, tačno. Traviata na trgu, dakle, sjajan performans koji se dogodio ispred samog pozorišta, ali da pogledam. Oh, God.
Dakle, jesu neki svjetski trener, postoje li to popularno, samo posluga, ja to se desim. Za mene pričaju da sam ja, Bože, vizionar i sve to lepo, jeste, gledamo napred, sve to tačno, ali ja vam bez neke lažne skromnosti kažem da 80% tih mojih vizionarskih ideja zapravo su stvari koje pokupim kad gostujem kao dirigent u inostranstvu, vidim, čujem, vidim šta ljudi rade, vidim šta rade u državama koje imaju mnogo dužu i veću kulturnu tradiciju nego mi, i tako dalje, i tako dalje. Tako da je ovo nešto što se u svetu radi, mi smo posle toga to napravili u Ušću, u tržnom centru, nekoliko navrata, isto je sjajno prošlo, jeste, sjajno je prošlo, evo ovde su Sanja Kerkez i Dušan Plazenić, naši prvaci. Znači, nije nam teško da približimo, da pokušamo, to nam je uopšte cilj i nekim potezima ove godine unutar kuće, da približimo, pravimo programe za mlade, za decu, matine predstave, nije nam teško da približimo našu umetnost najmlađima i da vaspitavamo nove generacije polaznika i nove generacije ljudi koji će dolaziti u pozorište i koji će voleti našu umetnost, jer je naš, ja uvek to potenciram, edukativni moment u Narodnom pozorištu jako i veliki značaj. Narodno pozorište mora da bude kuća u kojoj će ljudi, dolaziti po prvi put kada idu u pozorište, zavoleti tu pozorište, pa ići dalje u jugoslovensko-danansko, u atelje, zavoleti neku modernu, neku avangardnu umetnost, nešto šta god, ali tu neku tradicionalnu umetnost treba da zavole u Narodnom pozorištu. Hvala na ovoj priči, zaista hvala na ovoj priči, jer ovo jeste prava priča koja bi nekako morala da dalece neke ljude koji će možda biti u situaciji da o tome malo ozbiljnije računaju i koji, to se sad zove opet moderno decision makeri, ljudi koji mogu da donesu određene odluke. Nama su potrebne takve odluke, a ne samo neke pričice koje, ajde, u redu je, ajde, popričam malo. Ili makar da ne... Istoči mi se ode na rameno. Makar da ne smetaju, to je jako važno. Da ne smetaju, pa ćemo mi sami, evo vidite, ovo sve sami radimo, makar da ne smetaju. Bez para, samo ideja, imamo dobre volje. Ali sa željom da se nešto približi narodu, što je strašno važno. Apsolutno, zbog toga postojimo. Kada je neko uporan i kada neko radi svoj posao na pravi način, onda rezultati ne izostaju. Nama je stiglo od Comtrade-a, pozdravimo naše drage prijatelje, pre svega Tanju Ferendinu, naravno Veselina i Jevrosimovića. I sad imam to zadovoljstvo da ovako javno kažem nešto što je strašno važno kada je naša Srbija u pitanju, kada je naš biznis u pitanju, kada su naše inovacije u pitanju. Comtrade je promenio standarde u avioindustriji. Ništa manje od toga. Dakle, evo vidite sad ovu sliku, ona je sad jedna fotografija, a ja ću sad da kažem ovu informaciju koja je spremljena za medije. Comtrade softverom za Ryanair, to je low cost kompanija koja je omogućila da se za jedan minut popuni čak 4 Boeinga 737 i operiše sa podacima 106 miliona ljudi. To je naša pamet. Samo da to podcrtam malo. Otvorio novo poglavlje u svetskoj avioindustriji. Dakle, dobro ste čuli, da tiče se globalne jedne stvari, kada je ta priča u pitanju avioindustrije, dakle, naš Comtrade, sa ponosom to kažem, jednako ponosan kao kada naši prvaci odu negde u svet, pa izazovu standing ovations, stojeće ovacije. Ove su sada stojeće ovacije za nešto što se zove ovo polje. Dakle, Dublin, Beograd, 12. maja, Comtrade, vodeća IT kompanija u jugoistočnoj Evropi, uvodi revoluciju u način planiranja putovanja aviokompanije Ryanair. Vidjet ćete sada tu sličicu uskoro, ovo malo traje, ovo je zgrada na Comtrade, vidite kako je to lepo sređeno, pa odmah se vidi. I ovako kad pogledate, je tako, Dejane? Svetsko naše, znate. Pa svetsko naše, evo vidimo sada, tu je avion. Tu dole, levo u Ćoškiću, vidite fotografiju, namjerno sam to stavio. Vese koji je Jevrosimović, Veselina, koji je tu rodonačelnik. O njemu pričam kad kažem da je ta upornost, ali svima onima koji čine Comtrade. Ovo nije nikakva reklama za Comtrade, shvatite u stvari ovo kako god hoćete. Ja sam ponosan i srećan da mogu da ovo sve malo ispričam, ali ja ne bih sada da iščitavam ovo sve do kraja. Čitava stranica je ovoga, dovoljno smo rekli informaciju, ali bih voleo da nam neko iz Comtrade dođe, pa na tenane sve ovo sa možda još nekim snimcima i imam tamo još neke videosnimke koje treba prevesti, ali eto, o tom potom. Veliko mi zadovoljstvo bilo da sam mogao ovo da kažem, baš u ovom trenutku. Baš lepo i treba. I treba to treba. Dakle, podržamo našu pamet u svakom smislu te reči. E sad, ajmo sad ovako. Majka, profesor klavira, otac,
Dirigent. Bili ste vi usmereni u tu muziku. Jesam, od početka. Je to tačno? Apsolutno. Od početka. Ajmo sad, šta ćemo sad? Ne znam da ljudi znaju, da sam inače i građevinski inženjer, nediplomirani. Ha, to, a? I sportista, bivši i već šta sve nisam, ali sve su to neko... Ajmo, šta sve jeste. Da. Ono čime sam u životu zadovoljan, jer sad već polako dolazi vreme za neke rekapitulacije, to je da ono sve što sam radio nekako u životu, radio sam ozbiljno i radio sam s uspehom. I radio sam savjesno i odgovorno. Tako da, kad me pitate šta sve jesam, ja uglavnom jesam muzički umetnik. To je ono što je osnovno, muzika je moj život i ja bez toga ne mogu da se, hajde da kažem, zamislim bez tih aktivnosti, ne mogu sebe da zamislim, ne mogu svoj život da zamislim i to je prosto to. Imam tu naravno veliku podršku u porodici, znate, nije lako sa umetnicima, to je uvek problem, ali eto, to je prosto naprosto nešto što je moje opredeljenje, ali me niko što ste sami pročitali, niti me iko pitao, ja sam se tako rodio i sreća da sam se tako rodio i sreća da sam talenata sledio i od oca i od majke i uopšte nam je to jedna porodična crta i to je to. Neko se sada javlja da se uključi, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Zovem iz Beograda. Izvolite. Htela bih da vam predložim jednu sledeću temu za vašu emisiju, tu redovno je gledam. Hvala. Sve je to lepo, i avioni, i pozorište, i sve ostalo, ali mi za jedno obično preživljavanje jedva imamo sredstava. Pa me interesuje kako bi mogla da bude sledeća tema, porez. Meni je za 4 godine za stan na Vračaru od 2.300 otišlo na 15.500 porez godišnji. Pa to je stvarno, ako tako nastave, onda ne znam kako ćemo da opstanemo. I znate, tamo su demokrate i provukli su se kroz iglene uši, a odmah su zvinuli, već su za 3.500 podigli porez. Biće to sada javno jer će svi da dobiju te... Ne, vi imate pravo. Rešenje. A govorili su da će... Do duše, ali ajde. Rekli su da će da skinu porez. I sad ajde vas pitam ovako. Jeste tu? Jesam. Nešto vam zvoni? Nema veze, isključila sam. Pa ima veze, ne čujem vas dok šalim se. Ajde ovako. Da vam država u jednom trenutku smanji porez za stan. Pa znate šta, za 4 godine od 2.300 na 15.000. Pa kako znate šta hoću da kažem? Sačekajte, molim vas. Da. Dakle, dobijete neki sad višak u tom kućnom budžetu. Da li ćete se možda odlučiti da te pare investirate u neko lično zadovoljstvo tipa odlazak u pozorište, na balet, u pozorište, na neku predstavu? Šta kažete? Pa evo, odmah ću da vam kažem. Od prvog dela penzije mi ostane 2.000 za 2 nedelje da živim. Pa kako da odvojim kad ja ne znam da li ću imati za hleb? To je van svake pameti. Ali vidite, postoje dobri ljudi poput ovog našeg ovde dragog gosta Dejana Savića, VD direktora Narodnog pozorišta, koji kaže da svako ko poželi da ode u pozorište i ne bude bio u situaciji da odvoji neke pare za neku kartu, da može da uđe i da računa da će onda moći da uđe. Apsolutno. Pa čujte se. Ja vam kažem, za sve treba da budete raspoloženi. Pa ja mislim da budala se smeje kad mu kuća gori. Pa ja sad treba da imam živce da sedim u pozorištu, kad uveče moram kući da dođem popijem za smirenje, da bi se smirila i da bi mogla da se povratim. A ni vi ne razumete šta hoću da vam kažem, gospođo. Pa ne znam ja vas sve šta govorite, ali to je daleko od ogromnog procenta naše populacije, naročito nas penzionera. To je stvarno van svake pameti da vi za 3-4 godine od 2.300 imate porez na 15.500. Pa imaju oni milosti. Svaki račun, evo Infostan je skuplji za 300. Dobro, pa struja, pa ovo pa... Shvatili smo poentu i rekli ste šta vas tišti i tu ste potpuno pravo. Dobro, niste baš u temi. Ja sam pokušao da vas malo raspoložim, aj tako da to kažem. A gde ćete lepše... Lepši način nego da se, bitno je ponekad čovjek da kaže čekaj malo, daj malo nešto drugo, da se malo, se kažu klinci, restartujemo, resetujemo, da. Pa to je pravo, evo gledate, gledat ćete još neke inserte, pa će, ajde vi, kažite mi, šta vi sad, kako vi reagujete? Gledajte, potpuno razumem gospođu. Pa svi razumemo. Apsolutno. Znači,
sa svoje tačke gledišta ona je nažalost u pravu. Jeste da treba čovjek da bude raspoložen, ali mi, evo, ja hoću da je prosto apelujem na nju i na slične njoj. Dođite u pozorište da vam mi skrenemo misli, dođite u pozorište da vas mi raspoložimo. Mi smo pozorište koje jeste, mi smo pozorište koje ima 10 vrsta ulaznica za svaku predstavu. Znači, i kod nas ljudi koji dođu, kupe kartu za 100 dinara ili uđu za 50 dinara ili uđu besplatno pa sede u parteru ako ima mesta. Znači, nikakav problem nije. Ali suština stvari koju je gospođa napomenula jeste ono što smo također ovde konstatovali kao temu, a to je kultura, stanje u kulturi, izdvajanje za kulturu i okolnost da zapravo stanje u kulturi će zavisiti od stanja u financijama u ovoj državi i stanja u ministarstvu ekonomije, ministarstvu financija i tako dalje, ministarstvu privrede. To je sad mač sa dve oštrice. Mi budžet punimo putem poreza, a posle toga gde smo? Evo, ako dođemo u ovu situaciju da porezi i izdvajanja zapravo toliko opterete građane da to dođe do jedne tačke pucanja, onda zaista je pitanje... Mora da se nešto tu malo... Apsolutno. Sad svako ima svoj način da od toga pobegne. Neko nije raspoložen, neko će baš u takvoj situaciji doći i dotrčati u pozorište da se rastereti i svega. Ali kažem, situacija jeste takva. Ja ono samo što mogu da obećam, to je da Narodno pozorište, a i zaposleni, kao što ste čuli i na mom primeru i na mojoj plati, apsolutno delimo sudbinu ovog naroda i potpuno izlazimo potrebama ovog našeg naroda u susret. Znači, rekao sam, jeftine, mi ulaznice držimo na nivou od onog vremena kad sam ja bio prvi put upravnik, to je više od 10 godina, 12 godina. Tad je evro bio 75 dinara, pa su ulaznice koštale 15 evra. Sad koštaju manje od 10 evra ulaznice. A držimo ih nominalno na istoj visini. 1200 dinara najskuplje, a imamo ulaznice za od 100, 200, 300, 400, 500, za svaku, za svaki džep. Vremenska prognoza. Pogledamo vreme, pa se vraćamo u studiju. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas pretežno sunčano i toplo, dok se kasnije posle podne uveče očekuje promenljivo oblačno vreme u severnim i istočnim predelima sa lokalnom pojavom pljuskove i grmljavine. Duvaće umeren do jak jugozapadni vetar, najviša temperatura od 20 do 26 stepeni. U Beogradu danas promenljivo oblačno, pojedinim delovima grada očekuje se i pojava slabe kiše, a kasnije, posle podne i uveče, biće lokalnih pljuskova sa grmljevinom. Najviša temperatura 24 stepena. U subotu promenljivo oblačno i nestabilno sa kišom, pljuskovima i grmljevinom, dok se u južnim i istočnim predelima očekuje lokalna pojava grmljevinskih nepogoda sa gradom. Duvaće umeren do jak zapadni i jugozapadni vetar u brdsko-planinskim predelima i sa olujnim udarima. Najviša temperatura biće od 17 stepeni na severozapadu do 25 stepeni na jugoistoku Srbije. U nedelju jačano oblačenje i zahlađenje sa kišom, pljuskovima i grmljevinom. U ponedeljak pretežno oblačno i osetno svežije sa kišom na višim planinama iznad 1500 metara sa snegom. Najviša temperatura biće 11 stepeni na jugu do 19 stepeni na severu Srbije. Krajem dana u severnim predelima prestanak padavine i delimično razvedravanje. U utorak promenljivo oblačno i malo toplije sa dužim sunčanim intervalima, a ponegde i sa kratkotrajnim pljuskovima sa grmljevinom. Očekivana biometeorološka situacija može imati nepovoljan uticaj na osobe sa kardiovaskularnim i psihičkim oboljenjima, kao i na astmatičare. Glavobolja, bolovi u mišićima i razdražljivost moguće su meteoropatske reakcije. Evo, mi smo malo gledali ovu vremensku prognozu i pričuckali o nekim temama koje su nas ovako poprilično ovako lecnule, ja moram to da kažem, obojicu, niko nije ovde ostalo. Gospođo, potpuno vas razumemo. Vi koji ste zvali, a sada da čujemo Lastu. Izvolite, halo. Dobar dan, poštovanje, pozdrav vama i vašim gledocima. Danas se saobraćaj u Lasti odvija u skladu sa redom vožnje za petak, radni dan krajove radne nedelje. Ukupno je angažovano 506 autobusa za obavljanje 4760 redovnih polazaka u svim vidovima saobraćaja. Gradski, prigradski, međunarodni, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni. I do sada su polazci obavljeni bez zastoja, bez nekih većih kašnjenja, a i nadamo se da će ako biti do kraja radnog dana, da će ovaj planiran red vožnje biti u potpunosti ostvaren. Svi
putni pravci su prohodni, vremenski uslovi su, da kažem, dobri, mada naravno kiša nekad ne daje estetski ovako lepo, ali nadamo se da će sunce ovo koje se pojavilo trajati malo duže, tako da će i biti lepih i toplih dana, što je i logično za ovo doba godine. Znači, kao što rekoh, nema teškoća što se tiče prohodnosti puteva, svi putni pravci su prohodni, saobraćaj se nesmetano odvija, a u međunarodnom saobraćaju također nema većih zadržavanja na graničnim prelazima, tako da linije su uglavnom u skladu sa redom vožnje. Od većih evropskih gradova danas smo imali polazak za Dansku i Švedsku, Kopenhagen, Göteborg, polazak u 8 časova, zatim polazak za Pariz u 10.45 i tako dalje, svi oni običajni polazci za Hrvatsko, Crnogorsko primorje i sve ostale gradove širom Europe, a naravno za nekih 15-20 dana, možda malo više, počinje i sezona kada će biti, letnja sezona naravno, kada će biti dosta više polazaka za Crnogorsko i Hrvatsko primorje. Sve detaljne informacije o polazcima, dolazcima, cenama i sve drugo što interesuje vaše gledalce, naše putnike i sve ostale sugrađane, pored svih telefona lasnih, autobuskih stanica, dispečerskih službi, agencija, poslovnice i svih ostalih, najjednostavnije, najbrže, a usput besplatno tokom svih 24 časa na telefon 0800 334 334, mogu se dobiti sve potrebne informacije ili naravno uputi na druge službe gde se mogu dobiti traženi podaci. Putnicima i voznom osoblju koji su na putu ili tek kreću želimo srećan put i udobnu vožnju. Vozačima naravno uvek oprez, veće rastojanje, manje brzine, pogotovo na lokalne padavine, česte kiše koje su bile naravno, i tako da to nikad nije na odmet. Vama lepo i prijatno ovo popodne i kraj radne nedelje i lep vikend i još jednom srdačan pozdrav iz informativnog pljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Hvala i mi vama sve tako isto jednako želimo. Lep vikend, prijatno popodne. Valjda će ova kiša malo da sada se smiri ponovo. Maj, mesec smo sad, kad posle kiše, kad krene po 30 stepeni, bit će veselo. Onda će bude kuknja, onda će Nada Macura, flašica vode. ajmo malo o repertoaru za narednu sezonu. Gledajte, znači, završavamo ovu sezonu i zaista ono, ja se trudim i ja da budem čovjek od reči, ali tako i vodim kuću. Rekli smo, u repertoaru operskom i baletskom, idemo na velike goste, na velika imena, bili su, evo, juče smo imali prekjuče jednu predivnu Travijatu, dolazi sada Inva Mula, svetsko ime, dolazi dvoje velikih umetnika za Rigoleta u junu, Evgenij Onjegin se izvodi sa Solistima Bolšovog teatra u Sava centru, balet imao svoje velike zvezdane trenutke. Što se tiče drame, rekli smo, idemo na tradicionalan repertoar, na veliku literaturu, i domaću i svetsku, ali i na nova čitanja. I to je imalo jako pozitivan odjek od publike. Naši rodoljubci, naša Marija Stuart, prolaze neviđeno. Po celom regionu, po celoj Evropi su traženi i ove druge naše predstave. Znači, držimo se onoga što smo rekli. Taj trend, s obzirom da smo imali uspeha sa time, nastavljamo i u idućoj sezoni, pa nek nam je Bog u pomoći da malo to, prosto guramo tu priču. Naravno da će biti, ja sam uvek to, evo opet, to mene citiraju, a ja sam to čuo od pametnijih ljudi od sebe. Ovo konkretno mi je rekao Konstantin Vinaver, dugogodišnji naš pozorišni radnik, pijanista, čovek koji je u mnogo navrata bio direktor opere, i rekao, Narodno pozorište, to je sin Stanislava Vinavera, znači intelektualac, vrhunski naš, Narodno pozorište, kao Narodni muzej, mora da ima za svakoga po nešto. Mora da ima modernu, mora da ima avangardu, mora da ima tradicionalan repertoar, mora da ima nacionalne škole, mora da ima barok, mora da ima savremeno stvaralaštvo i veliko deljenje domaće umetnosti, domaćeg stvaralaštva. Znači, sve to se nekako mi trudimo da uklopimo u sva tri sektora i nekako uspevamo u tome. Prepoznaje publika naše napore, podržava nas, već vidimo to po tome da smo puni konstantno. Tako da nekako ide to. Ide to i ne smemo da se žalimo. Neko se javlja, izvolite. Halo? Svetljiva, moja sjelica, jeste tu? Ako niste, dobro. Ajmo sada da pogledamo nešto, kada su predstave u pitanju, nešto mi je ovako skrenulo pažnju. Dvoje glumaca na sceni, Nataša Ninković i Zoran Cvijanović, zaista briljantno. Dvoje velikih glumaca na sceni. Dvoje velikih glumaca, pa dobro, naravno. Iz predstave Prah gledamo pre, ovo je jedan mali, ajde, tako kažem, insert. Broj 7, ostavite na mikrofone da možemo malo da možda i nešto komentarišemo.
Da. Jer oni će ovdje više da budu u nekom pokretu nego u nekom dijalogu. Prah je evo jedna od onih predstava kojima želimo da pomognemo i izađemo u susret. Samo da kažem reži, najavili smo insert Prah, to je broj 7, pa ćemo kasnije pogledamo i ovo što ste vi spremili, Automoto Savez, ali prvo da pogledamo ovaj insert. Evo ga, kasnije, Dejane. Znači, to je, zapravo je to gostovanje pozorišta iz Šapca. Šta hoću da kažem? Naša bratska pozorišta po celoj Srbiji, profesionalna pozorišta, su često u priličnim problemima. Često su u situacijama da nemaju dovoljno sredstava za čak ni za goli život, a nek moli za neku novu produkciju. I smatram da je zadatak Narodnog pozorišta da izađe u susret tim pozorištima i tim našim dragim kolegama iz unutrašnjosti gde ima sjajnih i talentovanih ljudi i velikih i značajnih umetnika. Ovu predstavu mi vodimo kao gostovanje Šabačkog pozorišta, mada smo mi tu pomogli i oko izrade dekora i oko kostima iz našeg fundusa, naravno ništa to nas nije koštalo, ali je ono što je važno, umetnički rezultat prisutan, to je pozdravljeno i od publike i od kritike i naše kolege na taj način dobijaju priliku i prostor da se predstave u Beogradu, da predstave svoju umetnost u Beogradu. Još jedan takav poduhvat koji smo ustanovili još tamo pre 2 godine je onaj festival koji pravimo početkom oktobra, pa je to bio prvo festival Nušića, pa festival Sterije, ove godine će biti festival Šekspira naravno. I sva pozorišta koje imaju te autore na repertoaru doći će u Beograd i predstaviti svoju umetnost i svoje produkcije. Evo tako je i Prah došao na red, tako je sada i pozorište iz Kikinde kod nas u gostima, tako i pozorište iz Sombora kod nas u gostima. I to je, rekao bih, pa čak i neke nezavisne, i Bitev teatar, i neke nezavisne produkcije koje imaju velike i značajne autore. I mislim da je to način da se ne zatvorimo. Da jednostavno umetnost ne može biti zatvorena, umetnost ni umetnik ne može biti zatvoren u svoje neke granice, u svoje neke međe. Naši umetnici gostuju svugde po svetu, mi primamo i svetske i domaće umetnike kod nas na scenu. Prema tome, to je opet neka, što vi volite, kažete, svetska tendencija. Pa jeste, ali vidite, sad rekli ste nešto što čeka, moram da se toga dotakne, mada kažem, ovo vlada se zove. Ide na vreme. Ide vreme, dobro, bit će nastavak priče. Pa naravno. Pomenuli ste kritiku. E sad vidite, kao član Kasmanca, u svoje vreme, na turneji po Americi sa Bogdanom Babićem, ne treba trošiti reči. Poslije svake predstave smo sa žebljom očekivali izlazak nekih relevantnih... Sutradan. Sutradan prvo, jesi dono, šta si dono novine, zašto novine, pa kritiku da... E sad recite mi ovdje, koliko je to kod nas ostalo važno, imamo li tu kritiku na tom nivou? Nešto imamo, negde nemamo. Činjenica je da, nažalost, i u svetu to više nije. Sad u ovo vreme i interneta i ovih komunikacija, toliko užurbanih i fantastičnih, više nije neophodno. Često ta pisana reč izgubi svoj smisao. Ima neku svoju vrednost. Pa i to je pitanje, i to je veliko pitanje. Muzičke kritike tako reći više da nema. Ne postoji. Što se tiče dramske, tu i tamo još i postoji. Koliko je ona relevantna, koliko ona utiče na bilo šta, mislim da je njen uticaj. Paste, bilo je vreme kada je jedan George Bernard Shaw pisao kritike, pa znate kako on ima knjigu svoju sa kritikama. I kad su veliki, veliki, veliki autori, Skerlić ili neko tako, razumete? Prema tome, jednostavno... Nema straha više od toga. Nema, pa straha, gledajte. Mi kao umetnici najpre imamo strah sami od sebe. Da li smo sebe zadovoljili, da li smo... Što se tiče, ja govorim o ozbiljnim umetnicima i umetnicima koji se odgovorno bave svojom profesijom i svojim životom. Znači, to je prva kritika, najgori kritičar umetnik mora da bude sam. To je autocenzura, u tom smislu je... Nisamo da kažemo autocenzura, je autokritika. Autokritika, da li možda, a cenzura je što? A zatim, naravno, prijatelji, a tek na kraju dođu i ovi oficijalni zvanični kritičari. Ajte sad taj Automoto Savez. Ja malo se šalim sa našom režijom, malo ih maltretiram, ali neka mi bude oprošteno. Idemo Automoto Savez, to je naša obaveza i veliko zadovoljstvo da vidimo taj izveštaj, pa se vraćamo da još malo pričamo.
Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prestala je kiša koja je tokom noći padala. Meteorolozi najavljuju moguće povremene pljuskove i u popodnevnim satima kada očekujemo pojačan saobraćaj zbog početka vikenda. Posebno prezno savjetujemo i na putevima u planinskim predelima gde su mogući manji nanosi zemlje od bujica i bujičnih potoka, a ovakve česte promjene vremena donose veliku opasnost od odrona kojih najviše ima na putevima pored Stenskih useka, Ibarske i Đerdapske magistrale, ima ih i pored Drine, Južne i Zapadne Morave, a u toku su intenzivni radovi i na uklanjanju većeg odrona kod Studenice na putu Ušće-Ivanjica, zbog kojeg je ovaj putni pravac i dalje neprohodan. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, na deonici gde su započeti radovi, vozače očekuje smanjena brzina uz adekvatno prilagođen način vožnje, sa kojima treba računati na više deonice autoputa. Obratite pažnju na radovi i to na prvom kilometru od graničnog prelaza Horogoška Subotici. Radovi se na ovom delu autoputa izvode u dužini od 500 metara. U toku je postavljanje zvučne zaštitne ograde od Tranšpeda ka Vračinu, a sa izmenama u saobraćaju treba računati i na deonicama Vodanj Mali Požarevac i Vrčin Begaljičko Brdo. Do ponedeljka nema planiranih obustava u saobraćaju na istočnom kraku koridora 10 između Niša i Pirota. Između Loznice i Zavlake i danas je predviđena potpuna obustava u saobraćaju, a do 20. maja bit će na snazi i obustava od Lipske rampe do skretanja za Radinac, gde se vozila usmeravaju kroz ovo naselje. U toku je i popravka mosta preko Jasenje reke kod sela Metriš na putu Negotin-Zaječar. Obratite pažnju na bezbednost putara i na putu od Topole ka Rudniku preko Donje Šatornje. Slično upozorenje važi i za put Užice-Zlatibor na deonici Knežević i Bela Zemlja. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 15 minuta, a prema podacima koje smo dobili od Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeležene su 124 saobraćajne nezgode u kojima je 61 lice povređeno, a nažalost 3 lica su i smrtno stradala. Za mnoge posljednji radni dan u nedelji donosi pojačan saobraćaj, a kiša i mokar kolovoz koji se prognoziraju za popodnevne sate stvorit će sve preduslove za veći broj saobraćajnih nezgoda, a koje se vrlo često završavaju sa tragičnim posljedicama. Zato vas podsjećamo da nigde ne žurite, imajte strpljenje u vožnji i poštujte sve saobraćajne propise, a tu smo i da vam pomognemo ukoliko vam se u vožnji dese neke nepredviđene stvari ili kvar na vozilu. Naš operativni centar i broj 1987 su vam uvijek na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put. Dejan Savić, VD, direktor Narkoza. Moram da vam kažem, sviđa mi se ovaj, ja uvek volim kod vas dođemo emisiju, jedan tako otpušten i lep ton s ovim, i AMS-a i Lasta i sve. Pazite, i ovo što mi pričamo, pričamo umetnosti, pričamo o tako nekim apstraktnim stvarima, u stvari je to nama koji smo u kući posao. Evo, kao ovaj posao. Svako radi svoj posao. Daj Bože! Upravo to. Ajmo taj ministar, ajmo malu politiku, moramo malo. Ajde ako moramo. Pa dobro, moramo. Zašto moramo? Pa 0,6% na nivou statističke greške. Ponavljam, ne tražimo više zbog plata. Tražimo više da bi osjetili da neko poštuje kulturu. Da bi osjetili da je kultura ovom narodu, ovoj državi potrebna. Šta rezultat treba da bude? Ne to da se eto ide u pozorište pa mi više zarađujemo ili da se posećuju izložbe. Ne. Podiže se jedna svest o nacionalnom, podiže se jedna svest o pripadnosti jednom narodu, jednoj njegovoj tradiciji, podiže se jedna opšta kulturna svest, širi se odnos prema umetnosti, širi se svest o tome da pripadamo jednoj velikoj narodnoj, globalnoj porodici. Dolazi se do mnogo boljeg načina komuniciranja među ljudima, izbjegavamo psovke, izbjegavamo tuče, izbjegavamo groznu komunikaciju koju slušamo na takvim mestima kao što je Skupština i drugo i treće i tako dalje. Sve to dobija na ogromnom značaju. Deci imamo šta da ostavimo, da ne kažem šta znači kultura i sport, to je već ono opšte mesto, kakvi su to ambasadori naši u svetu, koji menjaju sliku o nama i tako dalje. Prema tome, zbog toga mi tražimo veće investiranje u kulturu, ne zbog naših onako sramotno malih plata, ko što sam vam rekao. I niko to ne pominje, evo ni ja to ne pominjem, ali prosto apelujem na novo ministarstvo. Mi imamo zaista pravo da se nadamo
boljem ministru, boljem sastavu ministarstva, drugačijem ljudima koji će voditi računa o kulturi, koji će se kulturom ozbiljno baviti, jer tu ima toliko nedovršenih poslova, ni nezapočetih poslova, počevši od formiranja neke ne obične politike, nego kulturne politike ove države, formiranja strategije razvoja kulture, formiranja jednog odnosa prema kulturi drugačijeg, popravljanja ovog rogobatnog zakona o kulturi, koji i sa ovim ispravkama ne liči ni na šta, toliko u toj meri da mora premijer da interveniše oko nekih stavki i tako dalje, pa onda jedan odnos prema slobodnim umetnicima, odnos prema umetničkim branšama, odnos prema umetnicima u inostranstvu, investiranje u mlade talente, odnos prema institucijama kulture, već ste vi ukinete naziv nacionalna ustanova kulture nacionalnog značaja, pa šta je narodno? Neće to nas da zaboli, ne može nas, niko ne može posle 150 godina da nam štetu nanese, pa naravno da se slažemo oko toga. Narodno pozorište, Narodna biblioteka, Narodni muzej, oni već imaju to u naslovu. Prema tome, ali prosto, znate, zaboli kad vidite da neko to želi da dezavuiše. Puno poslova čeka novog ministra i čak i nije loše što je to tako, jer smatram da je to jedno još uvek nezatvoreno poglavlje na kome može mnogo toga da se uradi na dobrobit i ovog države i ovog naroda. Dene, hvala puno na ovoj priči. Držim vas za reč za sve ovo što ste rekli. dobro, slažem se. Držim za reč u smislu da ćete vjerojatno biti u situaciji da tom nekom novom ministarstvu, nekom novom ministru Sigur. Kažete, prenesete sve ovo. Ja se nadam. Face to face. Jest. Hvala još jednom. Hvala ja sada ruka. I meni je vama, dragi prijatelji, želim pre svega, znate na što mislim, pamet u glavu. Pamet u glavu, a posle toga želim vam lep vikend. Budite sa decom. To je ono što je važno. Budite tako zajedno. Je, budite je, zajedno, budite sa decom, sve će biti dobro. Tako prijatno. Je. Thank you.